Ja sam sklonio ovo obezbeđenje, stoje tu kao da sam neki retard. Ništa uradila, nisam stoje pored mene. Ništa nije bilo, ja sam samo izašla. Ja ništa nisam uradila. Pa dobro što? Ne znam, stoje tu, meni neprijatno, jako osjećam se kao neki zlikovac. Ja, pa je, stoje ljudi, naš neprijatno, mi ne znam, čekam da pođu. Ništa nije bilo, ništa. Samo čekam da oni pođu, da ideš i ti, da se malo ja hoću da se skuliram sama na vazduh i to je to. Ona je potreba da udaš sama. Reci mi šta te muči, šta je bilo? Ne muči me ništa, stvarno, nemam problema. Samo hoću da se ovi ljudi sklone. Evo sad si ti došla, možemo ti ja da razgovaramo sam, nek se sklone. Ajde, ju moram. Ne mogu kad... Tenzija mi je kad znam da su ljudi tu. Svišu mi misli, jer nema nikog. Meni Dušica rekla, matora, slobodno ide, razgovaraj sam ćem. Nema problema nikakvih, Dušica, slobodno reci ti njoj, mi problem nemamo. Ja nemam problema. Večeras neću više imat problema, samo da se ovi ljudi sklone, više da ih ne gledam. Znači, nisu mi krivi, ali naš stoji tu pored mene, kao da sam nešto ništa uradila. Nisam, ne znam zašto, ne razumijem. Pa dobro, otkuda možda zbog njega? Nije bilo problema nikakvih. Htjela sam da razgovaramo, sasjekao me u korijenu da mu ne odgovara to što čuje. Malo smo se poslije toga raspravljali. Pa dobro što je i trebalo, mi ćemo to raspravljati. Ništa, nismo došli ni do čega, njemu ne odgovara da čuje bilo šta. Njemu se ne sviđa to što ja mislim. Dakle, šta to? Ne, njemu se ne sviđa to što se ja osjećam tako. Sve što ja mislim, a dvije sam samo stvari rekla, njemu to ne odgovara da čuje. Ja mu kažem, pa ja se tako osjećam, mogli da pričam sa tobom, prosto se tako osjećam. Njemu to ne odgovara da čuje, ne želi da čuje. Ja ne znam, sad sam htjela da razgovaram, on mi ne dozvoljava da razgovaram i to je to. Ja sam se ustala i pošla, rekao sam ja, pa ne želi da razgovara. Ja hoću sad jer ne mogu više da izdržim, objašnjavam uporno 5 minuta. Samo me saslušaj, evo ne moraš ništa, samo me saslušaj moje osjećanje i moje misli, samo to. Ja čim kažem kako se osjećam, na primjer, eto, rekla, prvo sam ga pitala da li se slažeš sa svim onim što je Filip pitao. Koliko god meni to bilo bolno, želim da znam, ako me razumiješ. Dobro, teško ti je da čuješ takve stvari bez obzira. Da li želim da znam, ako me razumiješ? Kažu meni, ne, slažem se sa 50% stvari, to je ono što smo negdje konstatovali da smo možda malo požurili. Ovo drugo, ne. Ja kažem, dobro. Rekao, kada bi ti ja raskinuli, da li bi ti možda probao sa nekom drugom djevojkom koja je drugačija od mene? U meni kaže, ne, pa kao ne znam. Rekao je, okej, ja ćeš odmah da ti kažem, za mene je odgovor, ne, nema, ne znam. Ostavljaš mi sumnju tim. Okej, završimo to. Kažem, onda, vatam se za to što su ljudi komentarisali, zato što mi je to sad najsvježije i ono što ja zaista mislim, ako me razumiješ. Da ne bih ja morala sad sklapam rečenice, jer kad ih sklapam u većini pogriješim i onda nastane pakao. I sad samo kažem, Mića je rekao, ja sam mu rekla, ja se 100% slažem sa Mićom, stvarno se slažem, iako ja sa njim nemam neki odnos, meni njegovo sve što je rekao je čovjek u pravu. I kažem mu samo jednu rečenicu koju sam ja danas njemu probala da kažem, pa se on naljutio na mene. I onda sam rekla, ma nije tako, ja sam preuveličala. Kažem mu za rečenicu, kažem mu da... Možda i nisam trebala to da kažem, ne znam. Dobro, neka, brate, ostavila si potrebu, jebemo mater, imaš i ti pravo da kažeš nešto. Kažem mu samo da prosto smatram da u ovim trenucima treba da mi bude veća podrška nego ikada, njega sad nema. Da, u smislu, to sam ja rekla, da bude malo, da dođe, da malo popusti, da u nekim trenucima koliko god, ok, i ti imaš svoje sitnice, samo malo da ima, u smislu, i on isto tolerancije, da bude fleksibilniji, to sam i rekla, slažem se. Ja mu sad to kažem, stvarno se tako osjećam, sad osjećam da te nemam. Ne zato što ti nisi tu, ti si tu, ali mi fališ više nego ikad. Podrška. Da kaže, prevazići ćemo ovo. Da, ja to nisam čula nikad od njega, razumiješ? Želim to. Želim da budeš sad od mene samo u tom smislu. Ja tebe ne želim sad seksualno, to je najmanji problem. Možemo to da imamo bilo kad. Meni sad tebe, tvoje riječi i zagrljaj treba. Ja to nemam sad. I ne zamjeram u danima, ćutim. Nego sam mu to jednom pomenula, vidim nije se promijenilo, pa šta sad da radim, okej. I rekla sam mu sad to, sad mi trebaš više nego ikad kao podrška. U tom smislu. I onda se on tu naljutio, ti nemaš, ti meni govoriš da je ono za ono što je Mića upravo, šta bi ti da ja napadam ljude zbog tebe. Rekao, ma nije tako, čoveče, samo želim da kada, na primjer, dođe loše pitanje, loši komentari,
da i ti ustaneš posle toga i kažeš, evo jeste sve da je tako, ne moja djevojka, ja ću ovo sve sa njom prevazići ćemo ovo, zajedno smo u toj situaciji, nije samo ona kriva, ja sam. Ne kažem da on to nije rekao, ali nije to zvučalo tako kako ja želim da on stane iza mene. Dobro, da, ali između ostalog nije point, ok, on je takav, ti znaš da u većini on tu čuti, nešto promrlja tri reči. Ali meni zna da kaže. Znam, ali ja mislim da tebi više fali da u ovim trenucima on tebi kaže koliko god da nam je tenzija da, i sve. Da, razumem, da. Ja sam između ostalog i ovo provuk, ali to je poenta. Ja, evo, gledaj, znam po čega ja to razumete, zato što sam ja neko, ja ću tebi da kažem kad grešiš uvek, kao što ti kaže on. Ali to ne znači da i on treba malo da bude prema tebi mekše za neke stvari. Znam, ja to tražim, samo to, dobro, ja ništa dobro. Više njemu. I on meni nije želio više. A tebe njega muči konkretno? Rekao mi je sad, ali ja njemu ništa više ne vjerujem. A šta ti je rekao da ga muči? Ništa mi nije rekao konkretno. Ne vjerujem u smislu sad, ne da mu ništa ne više. Za ovo sad što mi kaže u raspravi, ja njemu ne vjerujem. Zato što on to kaže. Taj ne da mi kaže kasnije, izvini srce, nisam tako mislim, razumiješ. I sad ja ne znam u šta da vjerujem. Kapiraš, ja sam izašla, rekao mi da se gubim, da nestanem, ja sam izašla i to je to. Rekao mi je da ga sa ovim svojim ponašanjem mušim. Ja sam rekla, ja sam se sklonila od tebe da te ne bi mušila. Da. Stani. I baš ne dolazim i ti meni juče zamiriš što ne dolazim. Okej, okay, danas sam došla, pa sad opet ne valja. Pa ne znam kako da se postavim da bi valjalo. Stani, stani, molim te. I ja mu samo kažem. Rekao, vidi. Trenutno moje ponašanje, zato što je veći pritisak, trenutno na meni, nije na tebi. Prosto to je činjenica, zbog nekih, nije ni bitno, uglavnom na meni. Trenutno da bi se prevazišlo moje ponašanje, ja moram da razgovaram sa tobom. Kako da ti objasnim? I on ne želi. Razumiješ? On sad kad moram da, ja prosto moram. Ili razgovaram sa njim ili nema. I onda mi on kaže, ne znam, nije šta tu, ja sam izašla, to ne bitno. I to je to. Prosto ne mogu, razumiješ? Hoću iskreno, pa taman bilo najgore. Hoću. Hoću da me saslušaš. Hoću da me saslušaš kad mi je najteže, jer si ti sa mnom u ovome. Nije matora, nije niko drugi. Zaslužujem da čujem istinu i da ti kažem svoje osjećanja iskreno. Samo to tražim. Ja ne tražim da me lažeš. Naprotiv, kako god bilo. Hoću istinu. I ja želim da ti kažem sve ono što osjećam i ne dozvoljava mi. Prosto on hoće da spava i to je jedino bitno sad. On je umoran. Eto, samo nime su ovi pošli. Jer mi je vruće. Šta ćeš sada raditi? Ništa, samo zašto mi je vruće.